Profesor Kočović je rekao da je ipak razlog zbog kog možemo da odahnemo taj što već 5 dana beležimo uzastopni pad. Profesor informacionih tehnologija Petar Kočović je objavio tabelu kako je rasla brojka obolelih od 20. avgusta do danas. Skala jasno pokazuje inficiranu Srbiju brojke koje su bile u konstantnom porastu. Profesor Kočović je rekao da ipak razlog zbog kog možemo da odahnemo taj što već 5 dana beležimo uzastopni pad. Juče danas imamo veći broj zaraženih nego tokom vikenda, ali je to očekivano jer se vikendom ljudi manje testiraju. Ipak tih 5 dana pada daju nam nadu da će vrlo brzo broj zaraženih početi ozbiljnije da pada.